Danas ćemo predstaviti četu za obuku intendantske službe. Četa za obuku intendantske službe Centra za obuku logistike Komande za obuku namenjena je za obuku kadra intendantske službe, prvenstveno kuvarske, pekarske i hidrotehničke specijalnosti. Osim vojnika na dobrovoljnom služenju vojnog roka, u četi se realizuju savršavanja profesionalnih pripadnika Vojske Srbije za potrebe sistema odbrane. Na kraju obuke, vojnici kuvarske specijalnosti biće potpuno obučeni i osposobljeni da pravilno rukuju, upotrebljavaju, čuvaju i održavaju sredstva ratne i mirnodopske kuvarske tehnike, da pravilno i pravovremeno pripremaju hranu upotrebljavajući sredstva vojnih restorana, ratnu kuvarsku tehniku i improvizovana ognjišta u terenskim uslovima, u miru i eventualnim ratnim uslovima. Danas pripremamo lovački krompir na tovrenoj kuhinji NT60 od 25 litara. Radi se o ukusnom jelu jednostavnom za pripremu visoke biološke i energetske vrednosti. Za pripremu lovačkog krompira potrebno nam je povrće, krompir, šargarepa, celer, crni luk. Od mesa juneće meso sveže, hamburška slanina suva, začini biber, so, dodatak jelima, lovorov list, beli luk, sirće, ulje i senfu. Prvo iseckamo crni luk, znači što sitni. Posle toga sečemo šagarepu i celer i slaninu su na kockice. Ubacujemo da se kuva nekih 10 minuta. Posle toga sečemo meso juneće sveže na kockice i njega stavljamo da se kuva zajedno sa prethodnim namirnicama. Kad meso bude 80% kuvano, dodajemo krompir isečen na kriške, ostavljamo da se kuva nekih 30 minuta. Posle toga pravimo zapušku. Pošto su uslovi takvi, zapušku pravimo klajster, brašno i voda. Kada napravimo zapušku, kuva se još nekih 20 minuta, posle toga začinjavamo jelo, dodajemo beli luk, sirće i senfu.